Trivunac, doživljavajući kamen kao određenu vrstu izazova, uspeva da svojom maestralnom izvođačkom veštinom, oplemenjenom duhovnom toplinom, preobrazi hladnu kamenu strukturu u površinski taktilno nežni životni oblik. Napisala je likovna kritičarka Milena Masić o radovima Dejana Trivunca izloženim u Domu kulture. Prvo je nekako nastao ciklus čije je izraženo sredstvo draperija. Kasnije, kada sam hteo nešto da menjam, da bi došao do nove forme, meni je kao i obožavaocu crteža i pokloniku crteža prvi pokušaj bio doći do dobrog crteža. I to je trajalo, konkretno ovi izloženi crteži, ova grupa je nastala negde u neke zime 15. ili 16. godine i tada sam bez prestanka crtao. Naravno, mnogo toga bacao, ovo je izbor. Time sam dobio neku ekspresiju. Nešto od toga nije moguće preneti u kamen, ali ono što ima tri dimenzija, čini mi se da mi je vrlo stala ta trodimenzionalnost i u crtežu. Autor inklinira ka ta dva medija, obzirom da je skulptor, a naravno skulptori se možda najbolje izražavaju pre skulpture kroz crtež, ne kroz sliku, ne kroz neki drugi medij, nego kroz crtež. Pomenuli ste toplinu, verovatno je to sve prisutan, moj možda i nesvesni, to moje nesvesno koje me prati i tako nastaju neki oblici, pa kada budem zadovoljan nekim oblikom, bilo da je to u draperiji, model u draperiji, model u glini, u gipsu, onda tu stanem i onda počinjem da to prenosim na kamen. Ovo je prva samostalna izložba skulptura u prostoru Velike galerije Doma kulture od njenog formiranja. Položaj i nepristupačnost Velike galerije prepreka su za organizovanje izložbi skulptura većeg formata. Imamo u planu da pišemo projekat, da se obratimo ministarstvu za jedan lift. Naravno, nepravedno su tu zapostavljeni i invalidi koji ne mogu da siđu, a koji bi želeli da dođu da posete naše izložbe, a takođe ćemo iskoristiti da taj lift bude i uslovno rečeno i teretni lift, tako da možemo i veće skulpture doneti u galeriju i izložiti. Tako da jedan od razloga je, da kažem, zbog kog smo izbjegavali i organizovanje izložbe vajara ovde, naravno bilo je pojedinačnih skulptura i tokom kolonije, ali ovo je pravi razlog. Trivunac je bio učesnik umetničke kolonije Mileševa 2020. godine i kaže da je Prijepolje sa okolinom veliki izvor inspiracije za umetnike. Ja se uvek iznova radujem kad treba da dođem, da putujem, čak i sad i večeras, dolazeći iz okruženja manastira Mileševe, čak i ako izuzmemo vrhunske domete tog slikarstva, kada se pogledaju ta brda i te impresivne šume, tako da ja sam oduševljen. Dejan Trivunac je rođen u Aleksincu, a vajarstvo je diplomirao na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu 1993. godine, gde je trenutno zaposlen kao viši saradnik za skulpturu u kamenu. Izlagao je na više grupnih i samostalnih izložbi i dobitnik je nekoliko nagrada za crtež i skulpturu.